Ne vičem budalo! Može da vičem! Imam pravo da vičem! Ne vidiš da sam ja potpuno slučaj, neka šta mislim što si... Da ja! Da li si ja pitan što ja osjećam? A da budemo prijatelji? To je ipak najviši stadijum ljubavi, zar ne? Nema ništa od toga, Marko. Dobro, zašto, Aleksa? Zato što ću ja tebe da ubijem. Ajde, ne pričaj gluposti, smiri se i sve će biti u redu. Ne, ne šalim se. Stvarno ću ja te ubijem. Ma nećeš, Aleksa, ništa se nije desilo. Jeste, Marko! Desilo se. Nije Aki, Marija, ja smo samo pili ka... Dobro, ajde, spusti pištolj, vidjet ćemo. Baš me briga! Ubistvo na dužnosti. Nije ti prvi put da mažnjavaš penzije. Aleksa, ja nisam naoružan. Neće ti poverovati. A šta će pomisliti? Policajac je bio nevernog poštara iz Ljubomore. Ne budi smešan. A policajac optužen za prekoračenje dužnosti, Aleksa? Pa šta? Sitnica. 2 godine zatvora u najgorem slučaju. Pa dobro, šta čekaš, onda pucaj! Neću. Nećeš ti meni da govoriš šta ću ja da radim. Dobro, ajde sada vratim ličnu kartu pa da nastavim. Ne dam! Izvedi drugu. Ne tiče me se. A ne tičete se? Ne tiče me se. Gledat ću u tvoju sliku i molit ću se za tvoje zdravlje. Znaš šta, Aleks? Mnogo mene zabole za tvoje molitve. Miči mi se s očiju. Znaš zašto te nisam ubio, Marko? Ne, zato me zabole, Aleks. Zato što sam već sve ispričao njenom mužu! Kurva muška! Ja ću samo gledati u tvoju sliku i moliti se za tvoje zdravlje. Kolega, don't be taken, ja išem. Dobar, gospođo. Ja sam iz policije, mogu li da uđem? Šta želite? Reći ću vam kad uđem, gospođo. Da, ali imate neku legitimaciju? Za nešto? Naravno, izvolite. Ali ovdje piše da ste vi član bokserskog kluba. Pa šta? Svakom od nas čuči po jedan mali policajac, gospođo, ne? Ko je vama dozvolio da vi uopšte uđete? Molim vas, gospođo, sve će biti po redu i zakonu. Samo par pitanja i to je sve. Ko ste vi uopšte? Ja sam Roki, bokser poluteški kategorije veoma lake tehnike. Verenik sekretarice vašeg muža, gospođe. Verenik Borisove sekretarice. Tako je, gospođo. Izvolite, uđite. Hvala, gospođo, kako ste ljubazni. A vi je poznajete, jeli? Ne. Ali jako bih volela da je upoznam. Izvolite. Hvala.
jako biste volili da upoznate, jel? A zašto? Zato što želim da iskopam oči prvom prilikom. Živeli. Zanimljivo. Gospođo, Molim. da vas pitam nešto. Kada je vaš muž sinoć došao kući? Eto samo toliko. Ako vam nije teško. Teško mi je. Došao kući u 5 ujutru. Gospođo, meni je još teže, verujte mi. Saučestvujem u vašem bolu. Sigurno ima neka važna posla, jeli? Najverovatniji to sa vašom verenicom, a njegovom sekretarom. Ime? Marija. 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 Imate neku finu romantičnu muziku, Marija. Marija! Zajde, Marija! Nismo isto problemu, Marija! Muče istrati razum, Marija! Isti planen, Marija! Platimo, gospodine! Marija, platimo! Platimo! Pa koga nisi krani, Marija! Gospodine! Isko zatrano isto pravo! Isti plapuni, Marija! Vidite, on je bio na nekom informativnom razgovoru u policiji. Da znate, rekli su mu tamo da ja imam ljubavnika. Poštena Marko, ali to je najobičnija glupost, ja sam momka samo par puta pozvala na kafu i to je sve. A za sve je kriv Aleksa policajac. Znate, on nije normalan. On voli muškarca. On je gej, razumete? Ne, Marija. Lažem! Bili ste sa tim poštarem? Nisam ja. A ko si ti da se tebi uopšte pravda? Kao da smo mi neki rod. A da, osim što moj muž tuca tvoju vernicu, da smo zaboravili. Zaboravili, ja. Jeli, kad me to rečnik, a? Ko te to me naučio prostakušo, jedno? Dobro, s kojom on održava intimne odnose, jel može tako? Znaš li zašto on to radi? Zato što ima ženu, kao što si ti, koja država intimne odnose sa nekim poštarem. Jao, što smo mi boksiri lepo opasni. Da, svaka čast. Rekao mi da mi se podsmela. Pa pustite. Ukaz ću tebi koja ruka. Zlopam ti ti Ja, ruka, ruci, jao. To je poštar. Ću da mu otvorim. Otkud znate da je baš poštar? Dobro večer, mali gospodine. Marija? Očekujemo vas. Marko! Marija? A ko ste vi? Marko, bokser. Bokser? Dobro, Marija, šta bokser traži kod tebe? Tebe! Došao si kao poručan. Mene? Ajde, ih ubit ću za ove kuću, ali možda želiš jadat mi izbatić. Jadat? Šta se odešao, šta je ovo? Marija, Boris, muž ove gospođe, je. Vi ste ove kurve, da, ja sam pa šta? Ne mi koristio tako jake reči. Nemoj, a ko ste vi da niste možda kaluđeni na dopustu, šta? Halo, hitno jedno vozilo Šumatovačka bebe, kontuzija lobanje. Ne, gospodine, ja sam bokser. Pratite li ti sport, gospodin? Pa, pomalo. I? Šta mislite? Imaju li bokseri dušu, gospodin? Gospodine! Sam ja kažem da imaju. Nisam završio neki škola kao vi. Pa imam ja neku dušu. Ja sam aparac da srednje. Jako sam sve probleme u životu rešavao. Pesnica, man! Kako vidite li, gospodine? Zdravstvo me, gospodine! Niste mi krivi, ne? Ja vas poštujem u stvari, gospodine. Ne mi poštujem! A šta sam ja mogu zgrešiti?
Ja imam samo nju, moju Nevenu, moje sunce, moju zenicu oka. Pa kako si mogao njegovu zenicu oka? Bezdušnika jedan! Debila! Ovo je memesio čudo. Da! Dobar dan. Dobar dan, sedite. Vaše ime? Nevena. Dobro. Nije potrebno prezime, nismo u policiji, zar ne? Jeste. Praktikujem što prisniji odnos sa klijentima. Za početak čime se bavite? Ja sam sekretarica u jednom privatnom preduzeću. Imate li karton kod mene? Vaša kakva je to škola? Koja škola? Srednja Rajžarska. Ta škola za uređivanje izloga, supermarketa, tako... Možete li ja da nađem jednu? Pa znate, škola za uređivanje mesara, butika, evo hemska. Što je lepa! Vaš pol? Omiljeni. Što ste vickasti? Ne vaš pol. Ženski. Dobro. Vaše bračno stanje? Heteroseksualno. To je bilo teško pitanje. Idemo malo lakše. Ajde. Da li su vas tukli kad ste bili mali? Ne. A da li imate drugariju? Društvena. Dobro. Nevena. A šta je vaš problem? Šta je vas nagnalo da mi se obratite? Razumela sam. Odlično. Moj dečko. Postoji neposlušan? Ne, postoji užasno ljubomoran. A znači voli vas? Da. Voli je. A znate, to je postalo nepodnošljivo, pogotovo od kad sam se zaposlila. A čime se bavi vaš dečko? On je bokser. Bokser? Kakva koincidencija, i meni je pre neki dan jedan bokser bio ovde. Joj, koji je njegov problem? Seksualna glad, zamislite, dečko je opsednut sekstom, ništa ga drugo ne zanima, vrlo interesantan slučaj. Joj, šta ste mu vi rekli? Najbolje letu pražnjava što više seksa, naravno. Da. Rekla sam mu da je to jedini način da urazumi svoj libido, potenciju, želju, da. To mi je kao kad čovjek jede pa se podnasiti. Ja. A šta se desilo posle toga? Nasrno na mene ko životinja. Na Fredove ordinacije. O, vi ste se branili. U početku malo. A poslije sam vidjela da nema smisla osim to. On je potpuno po vašem ukusu. Znate šta ste vi? Šta? Vi ste jedna najobičnija drolja. To je sve što imam da vam kažem. Pa eto vidite. Moj mali eksperiment je uspeo. Sada znate kako se osjeća vaš dečko? Dakle, vama pravo da tako postupate sa pacijentima. Je li ovo ordinacija ili javna kuća? Ljubovo
odgovorni ste. A da čak i ne znate da se radi o vašem dečku, bilo je dovoljno da vam kažem da je bokser. Nije tačno, uopšte nisam ljubomorna, nemate vi pojma. Hajde. Umirete od želje da saznate njegovo ime, jel tako? Pa šta je da je tako? Pa eto vidi kako se zove taj bokser. Smirite se, mlada damo, šta vam je? Znate, ja sam to izmislila da bih vam pokazala da svako može da bude ljubomoran ako za to ima povod. Kako se zove bokser? Pitala sam vas. Pa nema nikakvog boksera. Sad pokušavate da se izvučete, jel da? Neće vam uspjeti, ja vam kažem. Znate šta, ako se ne smirite, ću zati milicu. Zovite, evo ja ću da zovem ovdje. Telefon. Nemam da to boli više prostor. Reći ću vam. Rocky. Pa šta je? Nema da se sad vaš dečko zove Rocky. U ovom gradu postoji jedan jedini bokser Rocky. I taj bokser je moj dečko. Znate, to mi ime prvo palo na pamet. Ja ne znam što boksu, dakle ja znam samo ovaj film i da ga stalo, ne znate, Rocky 1, 2, 3, 4, nisam gledala. Ma ti misliš da sam ja idiot ili to? Ne! On je dolazio ovde, ja to znam. To je nesporazum. Lažeš, kurvo jedan. Kurvo jedan, ti si ga nevjerojatno znam. Što događa ovdje? Nevena, šta ćeš ti ovdje? A šta ćeš ti ovdje, Rocky? Imaš nekih problema? Šta te briga? Ne moraš ti sve da znaš. Briga me, Rocky, te kako me je briga? Dolaziš ovamo treći put, ja nemam pojma o tome. Znate šta, mi smo samo razgovarali... Ti tebe ništa nisam pitala. Je li duša moja, kakvi tu tebe problemi muče? Seksualni! Ajde da rešimo problem. Ništa posebno, Nevena. Samo su pričali vezi onoga što vam se dešava. Ništa posebno, pa ste prešli na seks da se zabavite, jel to? Jao, Rocky Smir je potpuno je poudela. Izvini, čekaj, Rocky, Stallone 1, 2, 3, 4, nisi gledala, jel to je? I to mi je hvala što pokušavam da vam pomognem! Glupačo mala! Hej! Nijedno glupača, pazi što govoriš! Sad ćemo da ne govorimo. Nosite se iz moje ordinacije s mesta! Ne želim više da vas vidim! Ubit ću te, Rocky, zbog ovoga. Ubit ću. Ti treba da ga ubiš. 3 dana sam nakon susreta sa tvojim Rockyjem. Ležala u kreveti u poravnu. Jelena! Momak ti je fantastik.